Používaj si ma, nebolí ťa, používaj si ma, ne... Ooo, Luka jači! Luka, nemoj, samo nemoj dusti, samo nemoj dusti. Samo nemoj dustati. Čekaj, daj da ja probam, možda Luka stvara jak. Najozbiljnije ne mogu, aj probaj ti. Sad me na tu. Aj. O. A viš da je jak? Tri, četiri, sad. Pa dobar si, ali moraš cijelom rukom da guraš. Ne znam kako to radim. Je li tako da je jak puno? Ja, pa nije. Jače od mene. Je cijel Luka idu s nama u Begić, ima neke avanture, neke bakarske misterije. To i, šta? Ne želiš da ideš? A gde sada idemo? A tačno, veriš kad si rekao, taman idemo u Begić, je rekao sad će neke psihičke pripreme u mlekar, je li tako? Jest, znaš, Jeca to ima u sebi, Jeca je lojala vampira, pitanje je da li Luka to ima u sebi. Šta? Luka, ili imaš to u sebi? Ona kad si mi dao switch, znaš kako se brate zeza okolo. A tad smo bili po danu? To je bilo tan. Okej, možda. Ako možeš da preguraš, brate, mlekaru, možeš da preguraš sve. Imam traume od mlekara, meni nije dobro. Ne, imam traume, ali dobre traume. Još sam ja vidio! Prvo prodišem. Nije fair. Kada ću ja imat neku dobru traumu odatle? Mislim, stvarno, on doživio traumu da bi switch. Koliko smo ti častiti šminka, mi se svinja, brate, klobove, brate, više. Pitanje, brate, jel ti gaš switch uopšte? Pre, ja sam. Pa, mislim, i nemam, imam, mislim, da... Kao što ste skontali, Luka nije pro gamer. Znate zašto? Zašto ne igra World of Tanks? Luka, sedi ti ja objasni neke stvari. Da li si ti znao da je World of Tanks potpuno besplatna igrica? Da, jer sam igrao pre i moram nešto kažem. World of Tanks je zapravo jako dobra igrica. Igrao sam pre, znači brutalna je, morate igrati. I zato bih želeo da se zahvalim World of Tanks što su sponzorisali ovaj video. Luka kaže igrao je World of Tanks, kaže stvarno dobra igrica, ja ću da provarim s nekim pitanjima. Ja ću da im da si ti stvarno actually gamer pravi. Igrao sam pre par godina. World of Tanks ima na raspolaganju mnogo tankova. Koliko? Otprilike. Otprilike puno. Više od 550. World of Tanks ima realistične masivne bitke, predivne mape i istorijsku tačnost. Da. Ako je Luka prvo, onda možemo napravimo zajedno ekipu pa ćemo da dominiramo sve protivnike. Da li igra potpuno besplatna? Da. Podržite Gocu i mene putem našeg linka u opisu videa i dobijate ogroman paket. Taman, ako ćeš da se vratiš u igru, gledaj šta ćeš sada dobiješ. Britanski premium tank Excelsior. 250.000 kredita. Da. Šta ne da, samo kao to ćeš da dobiješ. 7 dana premium akaunta. 3 premium zastrašića tanka s kojima možete igrati do 10 bitaka. Ali promo paket važi samo za ljude koji se registruju prvi put. Tako da možeš napraviti novi profil. Hvala što je na World of Tanks i nemojte zaboraviti da imate link u opisu s kojima možete skinuti igricu. Bog moj da izloviš kripe, brate. Izloviš kripe. A gdje je tebi svetlo, Luka? Nema sve. Nisi ponao mobilni, a? Imam ono iz auta, čekaj. Ubašće mu to nešto. Ne veze, se osjećaš bolje. Pa dobro je svetlo, brate. Pa da, ali neće mi trebati. Ajde, ajde. Biće klip, vozimo jednu. Nije. Mačka dole, pogled dole, pogled dole, Gocu, pogled dole. O, vidiš. O, mačka. Na šok sam si ja usao. Ja, šta je za... What the fuck? Šta je na mačka, danas petak 13. Nije, pa ti ne bile. Ja i dalje, o. Ajmo, Luka, odvaljuj, ulazi. Nijan kripo, nisam gledali. A, ma sprema si ti za balkanski misteri. Čekaj, da... Što se bojiš, brate, jeca, od domaće tere, brate? Nisi se bojala kod vampira, ovdje se bojiš, brate. Brate, nemam gomu, brate. Hello, guys, welcome to my YouTube channel. Da li to kostur iza tebe, Buraz? Na zidu? Na zidu, brate, actually, levo. Levo! Drugo levo. To. Pa vidio sam to mi. Ne znam, bre. Ovo što je džungla s druge strane, bukvalno, izrasla drva. Ovo su Karakun Džule 3, brate, samo mi ne znam.
Luk uzu spartanski štit, vrat. Mislim, to je to neka ne. Idi, imaš konju, jedan. Ali ja nisam im postala što radim u elektrikal. Rare NBA moves, bro. Raccoons the room. It's all coming back. Stuberi. Nisam, što bi ja pisao stuberi po zidu, buraz. Okej, ova, više nije tako strašno. E, tu je mač unutra. Tu sam da bi switch, sada se sećam. Ugo, donesu još jedan tehnik. Još jedni stuberi. Stuberi vanzemaljci. Ono nabildovane grudi, gledaj. Ja. Ajmo, to je to. You passed the test. Jote. You still passed. Ej, ljudi. Vamo nismo bili. Bili smo jednom. Dobro je preživio. Šta je kopriva? Trava. Sada pitanje je da li ćem dobit krpelje nekog. Pa creepy, ali više je džungla nek što je creepy. Da, sve je zaraslo, da. Istražimo... Ja se ničeg ne bojim, brat. Ja sam toliko navijek na misterije, brat. We tried our best, but we didn't succeed. Ništa, spremni smo za balkanski misterij, a? Sljedeća stanica, duhovi, uklete kuće, demoni i vampiri. Je, nisam, brat, smrle se već. A, to nije... A, joj, Jelena, brate. Pazi, boli me. Gledaj ovako. Ne, iću ja bosa. Žao mi te. Solidarnost. Ko je došao? Ne, ne treba alarm, samo hlada pustila. Dođemo ga ovaj jedan dan, već mi zavijem. Šta ovo? Oti u ženiku bio, snimili smo mene. Šta? Čije to tu boli ga? Pa ne mogu boli. Boli? Zato ljudi ne treba da šetate. Nikad. Jer šetnje je loše za vas. Ja mislim da ja vam ne mogu dobiti, mislim kako ovo žulje i boli. Moramo promeniti plan. Kad jecu boli noga, moramo smisliti šta ćemo raditi sada, ali da ne šetamo. Ili da kupimo papuče. Papuče će ti pomoći? Ma jako me stižu patike. Ja se lijepo reko uzmim moje patike. Ajde provamo. Kako ću ići s jednom tvojom, jednom mojom? Pa nećeš, nego samo prvoj da li možeš. Ovako da ide. Obuci drugu patiku. Je dobra patika? Pojeste, ne boli me toliko. Ljudi, nemojte ići šetati. Ja sam osjeća da mi spadne. Jel dobro? Podnošljivo je. Danas je bila ideja da pružimo jeci i Luki dan, koji nikad neće. Možda je slika s tobom, radimo psi. Aj, ljubi te, vrat. Okej. Cokolet, hvala ljubi. Pa sam skroz, zašto sam bos, vrat. Šta smo pričali? Danas je bio plan da pružimo Luki i jeci dan koji nikad neće zaboraviti u životu i dobro je krenuo. Sidi bos, dan. Šta se ja tripujem, kada nikada pre nisi izgledala kao klošar, šta sam sve u životu radila? Uopšte, ono nije okej da sprdaš Charlie Chaplina kao nosiš velike patike i glumiš njega. On je bio poštovan umetnik. Ja nisam. Ti jesi umetnik, nisi poštovan. Luka. Luka šuna. Jel ti zabravan ovaj dan? Tek smo počeli. Piše da deca ispod 8 godina ne plaće. Luka ima 7 godina i 9 mjeseci. Meni je ovo tipa i prošli put bio jedna od najzanimljivijih stvari. Da, veliki golub. Koliko veliki golub. Idemo. Nema misli. Znači jedan papagaj se zove Aleksandar. Ajde se zoveš se Aleksandar, ti je obrasta, brad. Pica ga se zove Aleksandar. Tirkizna pica, vidi kako lijepo. Se zove Aleksandar. Juuu, gledaj ove crvene i zelene papagaje. Koje su boje ove ptice? Nema čitanje, nema čitaš tekst. Nema čitaš koje boje. Sivo. Tivko plava, skoro da je glava plava, tijelo sivo. Koje boje je lijeva ptica? Da. Luka je daltonista, koliko prsti održim, to mi je omljena fura. Ljede negdje hrane, ja sam glavni, ali neće puniti. Ja još nikad nisam vidio da pljuje lama, sam sad čuo nitove. Luka, kako napadne nezaboravan dan, koji si dosad vidio životinje? Konja, cicu.
Aleksa... To. Aleksandra. I ovaj, ono, onaj, kljuje. Nemoš da zaboraviš, brate. Vidio smo 40 životinja, čekio sam 40 naziva. Jako lijep, vidi ga. Kako si mi dobar dečko. O, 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 da, fan ti će jer ću umreti. Mogu da ti pokvarim dan. Sedmi sprati mrak u stanu, znam da imaš to u planu, da mi pokažeš koliko vidim. Si. Kako si krala. Jesi ti pokvario, da? Nisi, super je. Eco, mogu da ti ispričam jedan vic, ulazi Hasa i... Aha. Znaš da su, da su aligatori krokodile su actually dinosaurci koji su preživjeli? Brate, zašto? Ajde, uskoču unutra, uskoču jedan. Šali se Luka, nema. Evo ga, Roni. Aju, kako je sladak. Ljudi snimljamo. Ja, kaže da nije savršena. Pati se. Baš je slatko. Dobri su oni. Zdravo! Wow. Čalepim, čalepam. Čalepim, čalepam. Je, to je čupko da maži. Dođi čupika. Zdra... Svome hjer. Ha. Prošlo je. Već 15 minuta na hubozak, leči s kozome i mazi se. E ti nedostaje Pajo? Je, to je spičao s pola familije dok se Goca izmazi. Goca speedrun, koliko možda pomaži koza za minut. Jel ste ti mi sletke, lepotice moj. Imaš još 30 sekundi, brzo gotovo. Vreme prolazi, još 15 sekundi. Kraj. Koliko si pomazlo upravo? Sam jedna ostala. Možda mi mogu jelo. Hoćeš i ti? Pričaj se. Ja to važi. Welcome to the space jam. Ovo su moji omiljeni papagaji. Ljudi, moje omiljene životinje dalje trče u krug. A moja omiljena igrica je World of Tanks i nemojte da zaboravite, možete skinete putem linka u opisu gdje dobijate veliki paket i samim tim podržavate Gocu i mene. Hvala što je na World of Tanks što su sponzorisali ovaj video i hvala vama što ste gledali.